Za nekoliko dana počinje i berba maline u Ivanjičkom kraju. Berba je počela u Valjevskom i Šabačkom kraju i za sada je akontna cena oko 200 dinara za kilogram. Prošle godine je bilo drugačije, za otkupca dobijalo i 500 dinara. Dnevnice za berače za ovu sezonu kretaće se oko 4000 dinara, što predstavlja čistu zaradu, jer gazde radnicima obezbeđuju prevoz, smeštaj, hranu i piće i sve što je neophodno dok traje berba. Prošlogodišnja cena od 500 dinara za kilogram maline jeste nerealna, poručuje Jelena Tanasković, ministarka poljoprivrede. To je prva ponuda koja je izašla, ne mislim ni da je ona merodavna, zakucana i jedina. Ajmo da sačekamo da vreme pokaže svoje, treba naći neki balans i treba naći ono što je realno u ovom trenutku. Znači, ono što je banka, odnosno vlada, računala kao neku trenutnu prosečnu cenu jeste 300 dinara po kilogramu i tako ćemo zalogu i meriti, ali ćemo videti sada kako će se odvijati tržište. Inače, mi pratimo na nedeljnom nivou izlazne cene maline koje idu prema kupcima iz Evrope i generalno sve što izađe iz zemlje, tako da mi imamo sve informacije, pratit ćemo. Nema potrebe da to bude onako kako je bilo prošle godine, jer pokazalo se da nije dobro, jer na kraju može neko na papiru da napiše očigledno šta god hoće od cene, ali to neko treba i da plati. Nije ni to pametno, a svakako ne može biti ni u bescenje, tako da vidjet ćemo. Tek nam sledi malina. Ono što ja hoću da napomenem i što mislim da je jako bitno, jer u prethodnom periodu i prošle godine se zaista dogodio jedan jako veliki problem sa otkupom malina i mislim da je to jedna dobra škola za sve koji se bave malinom, i hladnjačarima i primarnim poljoprivrednim proizvođačima, a na kraju krajeva i onim izvoznicima. Ne može se to tek tako cena stavljati i polaziti od neke cene koja je previsoka, u trenutku delo je primamljivo, a onda posle dođete u situaciju da ona padne na pola i nemate kome da je prodate. Znači, mi smo za sve hladnjačare, srednje i male, obezbedili kreditnu liniju u Poštanskoj štedionici. Najveći deo te kamate refundiraće kompletnu referentnu stopu, refundiraće Vlada Republike Srbije, odnosno Ministarstvo poljoprivrede. Oni su dobili mogućnost da uzmu novu kreditnu liniju sa obezbeđenjem na robi, znači uslov je da dokažete da tu robu niste prodali, da imate robu na stanju, maksimalno do 100 tona robe, što je 30 miliona dinara, i mogu da povuku novu kreditnu liniju koja će odmah ići na izmirenje primarnim proizvođačima kome su oni ostali dužni još iz prošle godine, kako bi nekako ovu godinu i ovu sezonu koja kreće, da ne kažem, u roku od nekoliko dana, mogli da krenu eto malo rasterećenije i da ne budu sa velikim teretom i dugovima koji je ostao iz prethodnog perioda. Ono što je jako bitno za te hladnjačare koji će koristiti tu kreditnu liniju da znaju, jednom mesečno će im inspekcija poljoprivredna dolaziti u hladnjaču, kontrolisati stanje zaliha. Oni ni jedan kilogram ne mogu da prodaju bez saglasnosti banke, odnosno bez kontrole, tako da molim sve da se zaista uvedemo u sistem, u red. Tu u tom smislu neće biti nikakvih praštanja, država pomaže, država izlazi u susret, ali moramo da znamo kako se odgovorno i pravilno ponašamo prema tim sredstvima.